Ja ću naravno u danu za glasanje podržati ovaj amandman narodnih poslanika Suzane Spasojević i Dejana Radenkovića, ali ne iz razloga, ne daj Bože, da bi time kontrirala gospodinu Iliću. Jer mi imamo jedan ovako poseban odnos uzajamnog reciprociteta, on mene kad vidi uvek me izvređa, ja njega kad vidim amandmani se sami napišu, nego iz razloga što ovaj amandman zaista smatram kvalitetnim i mislim da ovde uopšte ne treba potezati pitanje da li je nešto ustavno ili nije ustavno. Jel, pazite, odredbe ovog zakona ili ovaj ceo zakon biće ocenjen kao neustavan, tako da mislim prihvatite slobodno i 20. amandman kao potvrdu da vam više od jedne trećine odredaba zakona zapravo nije valjalo, nego je to isključivo kvalitet i rezultat te jedne trećine rada narodnih poslanika i to upravo putem podnošenja amandmana. A sve ono što predstavlja sadržinu mojih kolega, koju zaista smatram ovo kvalitetnim amandmanom, iznala sam u načelu i raspravi, tako da ovakav njihov stav podržavam. U broju izgrađenih objekata i nakon datuma takođe sam govorila, tako da mislim da ne postoje nikakve prepreke da se ovakav amandman ovde ne prihvati, tim pre što upravo ovo pitanje treba da se reguliše ovim zakonom. Ponavljam, ovo nije lex specialis zakon i ne znam zašto bi se ovo pitanje regulisalo nekim budućim zakonom o planiranju i izgradnji, to mi naravno nije jasno, ali eto, ja kao retrogradna koja volim da brišem, podržat ću one konstruktivne koje vole da pišu i u danu za glasanje podržat ću naravno amandman mojih kolega. Hvala. Hvala. Narodni poslanik Zoran Anđelković, prijavite se samo još jedno.